vrednost radova ovde u selu Berilovac na izgradnji kanalizacione mreže 60 miliona dinara i do sada smo uradili negde oko 1400 metara od 3700 koliko je po projektu. Mi ćemo svakako da se trudimo da svaki dan do kraja godine radimo, naravno koliko vremenske prilike dozvole, radova će biti i tokom zime. Želimo što pre ovde da završimo posao. Hoću još da vas podsjetim da javno preduzeće Vodovod tokom ove godine u svakom trenutku imalo najmanje 3 gradilišta. Znači, pored Berilovca, radili smo kanalizaciju nekih 500 metara u Velikom selu, selo, i naravno negde preko 6 km vodovodne mreže je ukupno zamenjeno, što u gradu, što u selima. Znači, bili smo izuzetno aktivni, ali na kraju krajeva, evo sada je prilika da podvučemo neku crtu, mi smo naš godišnji plan praktično ispunili, odnosno prebacili. Planirane su investicije od 63 miliona dinara, mi ćemo imati negde preko 73 miliona dinara investicije u ovom. Mnogo toga će zavisiti od vremenskih prilika, ali mi očekujemo da do kraja leta sledeće godine svi radovi budu završeni. Ovde imamo još jedan krak, tamo je predviđeno prepumpavanje, odnosno pumpna stanica, i verovatno će nam to malo oduzeti više vremena, ali svakako računamo da kažem do kraja leta najkasnije budu svi priključeni, svi oni koji to žele.